Dobroveče želim, odnosno dobar dan, kako se koga, dobrodošli na Kafu u pet. Tako smo nazvali ovu emisiju koju pokrećemo. I koncepcija će biti ista kao jutarnja kafa i ovdje ćemo da budemo s osmehom na licu, da se motivišemo, da čujemo neke nove stvari, da pričamo o pozitivnim stvarima, stvarima koje ne možemo zapravo da vidimo i čujemo na televiziji. Jako sam sretna zbog ove današnje emisije, zato što će ovo biti dvojezična. Znači, ja ću prevoditi sa mađarskog, tako s toga mi dozvolite da pozdravim sve one koje su tu sa nama, a ne razumeju srpski jezik. Sve pa štetki vanok mi neki, neko sam tada mi neki, ko sam tak mi neki ta szerb életmód fórumon, nagyon örülök, hogy itt vagytok velünk. Megmondom őszintén, hogy nagyon izgulok, mert nagyon kedves vendégünk van máma, és szinkron tolmáccsal fogunk beszélgetni, de nagyon örülök, hogy itt van velünk, mert nagyon érdekes dolgokról fogunk beszélgetni. Kao što ste navikli, uvijek je sa mnom moja draga koleginica Danijela Dimić iz Subotice, to je isto tako i danas, odnosno i večeras. Danijela, kako si večeras? Kako si provela dan? Da li si ti toliko uzbuđena kao i ja zbog ovoga što smo pokrenuli novu emisiju? Dobar dan, sinergisti, dobar dan, sinergijo u pokretu. Zapravo bi vas prvo pitala je li dan ili večer, ne znam, ono 5 sati je tek, meni se to nekako uklapa još u dan, a kad pogledam napolje nekako je već onako se svračilo, barem u Subotici, već onako neki mračak je, tako da ja zapravo ne znam šta sad treba da kažem, šta god da je kod vas, ja sam napisala da vam želim dobro popodne. Nije baš onako neka uzrečica uobičajena, ali kako god bilo, uzmite sebi onako kako je. Danas smo fino pričali yin i yang, pa sad ono, odaberite šta želite da je dan ili večer ili samo popodne. Kako god. Naravno da sam jako uzbuđena zbog toga što se sada družimo i na kafi u pet i onda onako kad samo pomislim da će još biti kafa i u neko drugo doba ili će možda biti, kako si ona rekla, Nora, sorry, kako sam ja rekla, pereća u 12. I ko zna šta još sve može da bude. Uglavnom, mogućnosti su razne. Zašto sam sada sve to rekla kao eto neki mali uvod tome što današnja gošća će baš pričati o tim nekim mogućnostima koja je ona videla, ona kao jedan životni trener, kao osoba koja se bavila nekim drugim stvarima, ne online poslovanjem. Šta je to što je ona videla kao mogućnost u ovom celom sistemu i svemu tome? Napravila sam eto uvod sa tim nekim emisijama šta sve može da bude. Mislim, može da bude sve ono što zapravo zamislite. Mislim da smo već to onako dobrim delom naučili. I eto tako, ja ću samo isto onako nakratko da pozdravim naše gledalce koji nas prate na mađarskom. Mindenkinek kívánok szép délutánt. Nem tudom, hogy este van nálatok, vagy még minden nap van, legyen úgy, hogy délután, vagy végül is legyen úgy, ahogy ti érzitek, hogy van. Én nálam még mindig nap van. Nem tudom, hogy miért. Úgy érzem, hogy még nem lett este. Nagyon örülök, hogy megint itt vagyunk együtt, és külön üdvözlöm Tündit, hogy itt van nekünk csapatunkban. A csapatunkban is van, és hogy különösen azért, hogy máma még vendégünk is. Hát ennyi az, amit én akartam elmondani. Üdvözöllek, mindenkinek kívánok, hogy nagyon jól érezze magát ebben a mai műsorban, és akkor tündi bele. Hvala Daniela, uživo i ti i zaista kao što ste u najavi vidjeli i prepodne sam najavila u emisiji, danas je sa nama Jakob Tündi pravo iz Eger, znači iz Mađarske i meni je jako drago što je ona tu sa nama jer ona jako puno meni pomaže. Onako zna da mi smesti glavu na mestu i meni je posebno drago što je prihvatila moj poziv da danas bude ovdje sa nama. Üdvözöllek Tündit köztünk, nagyon örülök, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Én azt mondtam, hogy nagyon sokat tanultam tőled, és tanulok is mai napig is, és hálás vagyok sok mindenért. És nagyon örülök, hogy itt vagy ma velünk, és hogy pont erről fogunk beszélni, hogy hogy kerültél te a csapatba, hogy hogyan láttad meg a lehetőségeket, és üdvözölünk itt nálunk. Nagyon örülök, hogy itt vagy. Először is nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, és szép délután kívánok, és köszönöm szépen, hogy újból meghívtatok a Vajdasági Szinergia Teambe, hogy tartsunk egy jó kis kávét és délutánt, és nagyon sok hasznos dologról fogok nektek beszélni ma. Kao prvo želi svakoga da pozdravi i da se zahvali na pozivu što može da učestvuje u našoj popodnevnoj emisiji Kafi u 5 i sigurna je da ćemo čuti korisne informacije danas od nje. Ako Az elmúlt
első kérdésem, Tündi, hogy egy picit mutatkozzál be nekünk, hogy ki vagy te és mivel foglalkozol, jo? Prvo pitanje moje za nju jeste da se malo predstavi da kaže ko je ona i zapravo šta je ono što ona radi. Személyiségfejlesztő és motivációs tréner vagyok, elsősorban. Ona kao prvenstveno jeste motivacijni trener, odnosno za samorazvoj, pomaže ljudima. Évtizedek óta azzal foglalkozom, hogy az emberek testi, lelki és szellemi jóléte egy magasabb színvonalra kerüljön, és egy örömtelibb életet tudjanak élni. Već 10 godina pomaže ljudima kako bi duša, telo i um bilo nekako u, kako je ona to rekla? To će mi Daniela pomagati ovaj u prevodu, Daniela. U ravnoteži, hvala, da budu u ravnoteži i zapravo da žive potpuniji život i da budu srećniji. Nagyon sok lelki, szellemi és fizikai tanulmányokat végeztem azért, hogy egy összefoglaló és áttekinthető képet adjak az embereknek ahhoz, hogy az ő életükben is kibontakozzon az ő egyéniségük. Jako puno treninga i predavanja je prošla zapravo da ona se to nauči i da posle zna da prenese ljudima kako bi oni spoznali šta je ono što zapravo oni žele i vole i što žele da postignu u životu. Sok életfilozófiát, vallást megismertem, és próbáltam kiszűrni mindegyikből a lényeget. Upoznal se sa mnogo tehnika i stvari koje zapravo želela je da iz svakoga izvučeš šta je ono što je najbolje da posle toga to primeni. Nagyon sokat foglalkoztam Carl Gustav Jungnak az életfilozófiájával, a személyiségfejlesztésével. Ok, mnogo koristila Carl Gustav, ako dobro kažem, znači njegovo ime koristila, odnosno sluša njegovu filozofiju i način rada i to je ono što najviše primjenjivalo u svom životu. Mert nincs fontosabb annál, hogy az emberek önismerjék önmagukat és megismerjék kik ők igaz valójában. Jer je najbitnije zapravo da spoznamo ko smo mi i šta zapravo želimo iz životu. To poznamo zapravo sami sebe. Közben elkezdtem rajzolni és mandalákat festeni és elemezni. Posle zapravo počela i da crta i kako, mislim da se isto zovu mandale, znači onako da crta onako zanimljive crteže i da oslikava takve stvari. És megismerkedtem az embereknek az anatómiával, és nagyon sok masszázstípust elsajátítottam. I zapravo upoznala se i sa anatomijom čoveka i zapravo počela da radi masaže i razne tehnike masaže. Nagyon sokáig csak kint a közvetlen környezetemben dolgoztam és éltem. Jako dugo je samo u svojoj okolini radila i živjela, znači samo onoj konkrétno tamo gde živi u tom gradu. Amikor is tavaly bekerültem ebbe a csapatba, és felfedeztem az online világnak a lehetőségeit. A zapravo prošle godine se zapravo našla se ovom timu, napravo priključila se ovom timu i videla je kakve su mogućnosti online života, odnosno online sveta. Nagyon érdekes volt, mikor ebbe a világba csöppentem bele, mert ugyanúgy tudok információkat, érzéseket és energiákat közvetíteni, mint az offline világban. Jako je ovo zanimljivo, jer kaže da isto tako može da prenosi informacije i energije i na ovaj način, kao što to radi i na offline. Znači isto je takav efekt se postiže i ovako preko interneta. És miután jobban belemélyedtem az internetnek a világába, lehetőségem van arra is, hogy a tréner társaimnak is ajánljam ezt a lehetőséget. I pošto je zaista ušla dublje u ovaj svet, znači kakve mogućnosti nudi online svet, zapravo te mogućnosti može da proširi, odnosno da preporučuje i svojim kolegama koji se bave sličnim stvarima kao i ona. És ezzel nagyon nagy lehetőség nyílik számukra arra, hogy megismerjék őket, és fejleszik a vállalkozásukat. I na ovaj način isto svima njima se otvaraju vrata i zapravo nove mogućnosti da ih upoznaju i da razvijaju svoje poslovanje. Kérdezzük meg a csetelőket, Nóri, hogy miért vannak itt? Kaže, hajde da pitamo sve one koje su tu sa nama, zašto ste vi sad ovdje sa nama? Možete tu nam napisati na chat, zašto ste danas tu sa nama, zašto ste došli da popijemo zajedno kafu u pet? Nem tudom, hogy kapunk-e választ. Elgondolkodtattuk. Szóval verovatno razmišljate o tome. Azt mondják, hogy azért jöttek, hogy mert pozitívan sugárzunk, azért jöttek, hogy megismerjenek tégedet, és hogy halljanak valami újat.
Mind az offline világban és mind az online világban a legfontosabb a kommunikáció. Kako u online životu, tako i u offline životu, veoma je bitna komunikacija. Ahhoz, hogy az emberekkel felvegyünk egy pozitív kapcsolatot, tudnunk kell először önmagunkkal kommunikálni. Kako bi zapravo napravili neki pozitivan odnos sa ljudima, veoma je bitno da prvo naučimo da komuniciramo sami sa sobom. Meg kell ismerni azt, hogy mi az, amit el szeretnénk érni az életben, és hogy ezt milyen eszközökkel szeretnénk tenni. Moramo da znamo šta je to što želimo da postignemo u svom životu i sa kojim sredstvima, odnosno na koji način to želimo da uradimo. Nagyon sok városban megfigyelhető az, hogy a tréderek száma egyre nő. Ono što zapravo jeste tendencija i može se primetiti da u gradovima ima sve više i više trenera, znači sve više onakvih ljudi koji bave se ovakvim, znači životni treneri za razvoj ličnosti i slično. És ezáltal megnő a kínálat, és kevesebb lesz a vendég és az ügyfél. I na ovaj način zapravo ima veća mogućnost, odnosno ima više ljudi od kojih mogu da biraju, ali se broj ljudi koji zapravo javljaju ovakvim trenerima i motivacionim ličnostima, odnosno koji motiviraju, je sve manje i manje. Nagyon sok tréner ezért azt választja, hogy vidéken, más városokban tanfolyamokat és képzéseket tart. Zato mnogi treneri se odlučuju na to da će zapravo otići u neke druge gradove i možda čak i druge države da drže te njihova predavanja. Igen, de ez plus költségekkel jár. Da, ali ovo košta, znači ovo plus dovodi do plus izdataka. Ezért az volt nekem az első feladatom, amikor felfedeztem az internet online világát. Zato je njen prvi zadatak bio kada se zapravo upoznala sa ovim svetom, odnosno online svetom. Hogy megnézzem, hogy a vállalkozásomban mire tudom ráépíteni a videokommunikációs rendszert. Da pogleda zapravo u njenom poslovanju, odnosno onome što ona radi, na šta može da iskoristi, odnosno u čemu može da iskoristi ovaj online videokomunikaciju. Sokan azt mondják, hogy a személyes kontaktus elkerülhetetlen, de én más tapasztaltam. Kaže, mnogi kažu da je lični kontakt zapravo ono što ne možemo izbeći, odnosno da ne može ništa da ga zameni, ali ona kaže, ima drugo mišljenje o tome. Nagyon sokan azt választják, hogy eljárnak különböző tanfolyamokra. Znači, mnogi ljudi odlučuju da će otići na razne treninge. Rengeteg könyvet elolvasnak. Pročitat će mnogo knjiga. Rengeteg emberrel beszélgetnek. Pričat će sa puno ljudi. De amikor hazaérnek az otthonukba, megválaszolatlanul maradnak a kérdéseik. Ali kada se zapravo vrate kući, ostaje im dosta pitanja u glavi za koje nisu dobili odgovore. Ezért nagyon fontos, hogy legyen olyan valaki a közeledben. Zato je veoma bitno da imate nekog takvog u svojoj okolini. Akihez mindig fordulhatsz a kérdéseiddel. Kome ćeš se uvek znati obratiti sa svojim pitanjima. És olyan, aki fogja a kezedet az utadon. I onaj koji će te držati za ruku i pratit će te na tom putu. Ha van egy vállalkozásod, amiben szerepelhet az online, ako imate jedan posao ili biznis u kome može da učestvuje online život, odnosno ovaj online svet, akkor érdemes leülnöd, fogni egy papírt és egy tollat, és leírni azt, hogy mi az, amit szeretnél megvalósítani vele. Onda kaže, možete da uradite da sednete, uzmete papir i olovku u ruke, da napišete šta je ono što želite i na koji način to možete da ostvarite zahvaljujući ovih sredstava. Az én esetemben ez nagyon szerencsés dolog volt, mert a személyiségfejlesztés, a motiváció és a kommunikáció mindig érdekli az embereket. Kaže, ona je bila u sretnom položaju, zato što motivacija, komunikacija i sve ovo čime se ona bavi uvek zanima ljude. Znači uvek je to zanimljiva tema, interesantna. Ezért felépítettem úgy a munkámat. Zato je tako uradila, odnosno tako sagradila svoj posao. Hogy milyen óraszámban és milyen szakaszokban tudok online dolgozni. Kaže, u kom vremenskom intervalu i kada, znači napravili jednu satnicu, kada zapravo radi online. Innentől fogva az ország bármely területéről és a világ bármely pontjáról meg tudtak engem találni. Od tada, znači iz cijele zemlje, znači čak iz Mađarske, ali i šire, iz cijelog sveta su mogli zapravo da je pronađu i da je potraže za savjet i da pričaju sa njom. Szeretném elmondani egy személyes sikerélményemet. Želi da ispriča sad nešto, ono što
jedan njen lični uspeh, zapravo. Mivel rajz és mandala elemzéssel is foglalkozom, ezért megkeresett egy házas pár, hogy elemezzem a rajzaikat. Pošto se bavi i analizira crteže, zato potražili su je, jedan bračni par ju je zapravo potražio. Ha ezt személyesen kellett volna megtennünk, akkor rengeteget kellett volna utaznunk, és nagyon sok költségbe került volna. Da su ovo lično trebali da urade, onda bi im to jako puno koštalo, odnosno platili bi jako puno za putovanje. Hol bote za házas pár? Külföldön. Pitam zapravo gde je bio taj bračni par, kaže da su bili inostranstvo i zato kaže da bi dosta potrošili, da su morali lično da se nađu, ovako su to mogli da odrade preko interneta. Elküldték e-mailbe a rajzaikat, szám szerint először 5-öt, mert a gyerekeket is bevonták. Poslali su zapravo crteže preko e-maila, odnosno tačne 5 crteža, zato što su i decu zapravo hteli da analiziraju deče crteže. Feltöltöttem a rajzaikat ebbe a terembe. Kaže, postavila je te crteže ovde u sali. Bejöttek egy adott időpontban, amit megbeszéltünk, és megnéztem, hogy mit rajzoltak. I došli su ovde zapravo u salu, prijavili su se sa kamerom i pogledali su šta je ono zapravo što su oni nacrtali. A rajzaik visszatükrözték az élethelyzetüket, a személyiségüket. Taj crtež je zapravo predstavljao, odnosno na tom crtežu se moglo vidjeti gde su zapravo u kom segmentu svog života i šta... És azokat a dolgokat, amiben éppen elakadásuk, fájdalmuk, vagy megoldásra váró kihívásuk volt. I zapravo na tom crtežu se moglo vidjeti gde su njihovi problemi, šta je ono što treba još da reše, gde su zastali, gde im treba zapravo pomoć. Többször találkoztunk. Našli su se više puta. És az online-nak köszönhetően rendbe jött az életük. I zahvaljujući online svetu, odnosno zahvaljujući tome što su ovako online mogli da komuniciraju, svoj život su zapravo postavili na pravi put, odnosno uspeli su da reše te probleme i da nastave život. Srećno. Nem jöhetett volna anélkül létre, hogy nem áll rendelkezésünkre ez a videokommunikációs rendszer. Da, kaže, ovo nisu mogli da urade, da ne postoji ova komunikacijona sredstva koja zapravo i mi koristimo. Nagyon fontos az, hogy az emberek már elkezdenek nem csak olvasni, hanem képi megjelenítésben is gondolkodni. Veoma je bitno da u posljednje vreme ljudi ne samo da čitaju, nego im je veoma bitno, znači ovako i slikom da vide čoveka, odnosno da pogledaju te videozapise. Nagyon fontos az, hogy az arctól arcba, szemtől szembe kontaktus meglegyen. Veoma je bitno da imamo ovu komunikaciju. Ovo je na neki način lična komunikacija, jer ja isto vidim nju i ona vidi mene. Znači, ova komunikacija je veoma bitna, da vidimo jedni druge. Nagyon fontos az, hogyha a vállalkozásod fejleszteni akarod, akkor az nézd meg, milyen haszonnal fog neked járni, ha online csinálod. Veoma je bitno ako imate neko poslovanje da pogledate, kao što je rekla, da uzmete papir ovog ruke, pogledate šta zapravo možete, na koji način možete da unapredite svoje poslovanje, na koji način će vam pomoći ova komunikacijona sredstva u tome. Ahhoz, hogy meg tud magad mutatni a világnak, hogy te létezel, ahhoz ki kell nyílnod. Da bi svet znao da ti zapravo postojiš, treba da se pokaže svet, ovo je jedna idealan način za to, da koristiš online svet. A közösségi oldalak és a zenei csatornák pontosan erre való, hogy lássanak téged az emberek, hogy te mivel foglalkozol, és hogy tudsz másoknak segíteni. Kaže, društvene mreže i portali gde postavljamo video snimke su upravo zato dobri, na taj način pokazujemo zapravo svetu šta je ono što mi radimo, šta je ono s čime se mi bavimo i na koji način možemo da pomognemo ono što šta je ono što mi nudimo. To možemo da prikažemo i zapravo upoznaju nas ljudi širom sveta. A hirdetések, a szórólapok, ideje lejárt. Vreme oglasa je zapravo isteklo, to više nije tako popularno, ni aktuelno, ni korisno. Az emberek inkább a rövidebb, de tömörebb és hatékonyabb minőségi információt szeretik. U posljednje vrijeme zapravo čitamo informacije koje su kratke, sažete i onako u okviru, kaže, znači nisu onako dugačke, nego onako kratke informacije i kratke stvari koje nam zapravo prenose. To je ono što sada već u posljednje vrijeme volimo. Nem csak trénereknek használható ez a rendszer, nagyon sok olyan ismerősöm van, például nyelvtanár, aki ezekben a termekben nyelvórákat ad.
Ove sale nisu pogodne, odnosno pogodne su i za trenere, ali čak i koriste i osobe koje recimo imaju neke jezičke škole, jer u ovim salama isto mogu da održe časove. Znači ne moraju nigde da odu, ali mogu da održe časove od kuće i svako može da se priključi. Megbeszélésekre is lehet használni, üzletembereknek kiváló, akik sokat utaznak. Da, inače poslovne sastanke isto mogu da se održe u ovim salama. Pogodno je za poslovne ljude koji jako puno putuju i isto tako mogu da uštede zapravo u prevozu, jer ljudi samo ovdje u sali mogu da obave ozbiljne poslovne razgovore. Megfigyelhető, hogy az emberek egyre jobban leülnek az internet elé, mint hogy inkább utazzanak, bekapcsolja a számítógépet, és onnan szeretne az információt megkapni. Da, ono što zapravo možemo da primetimo da je mnogo lakše, odnosno svi jednostavno sednemo ispred računara i tu želimo da nađemo informacije, a veoma teško da se pomerimo i da odemo na to određeno mesto, nego tu želimo preko interneta dobiju informaciju koju želimo. Znači, rade ćemo se priključiti online, nego da odemo negde uživo i da tako dobijemo informaciju. Ez annak is jó, aki információt szeretne szerezni, annak is, aki információt szeretne adni, így a kapcsolat abszolút létrejön. Ovo je dobro i onima koji žele informaciju da dobiju, a isto tako je dobro i onima koji žele da daju informaciju. Na toj način dolazi do komunikacije, pronalazimo ono što nam treba, a i oni koji nude zapravo pronalaze osobe koje su zainteresovane za te informacije. Az online munkában a kreativitás nagyon fontos. U online svijetu je zapravo veoma bitno da budemo kreativni. Mivel masážom is foglalkozom, megdöbbentő, de még masážban is lehet az online használni. Kaže, pošto se bavi masažom, možda će delovati iznenađujuće, ali i u tom segmentu se zapravo može koristiti online svet. Az elméleti tudást át lehet adni online. Zapravo, teoretski deo koji treba da prenesemo ljudima, odnosno koji je bitno da nauče, i to možemo da uradimo i na ovaj način. Mi az, amiben ti látjátok az internetnek és az online munkának a jövőjét és a jelentőségét? Csetezzünk egy kicsit. Kaže, hajde sad opet malo da budemo interaktivni. U čemu vi zapravo vidite budućnost? U čemu sve može da se koristi online svijet? Šta je vaše mišljenje? Da li imate možda neku ideju, neki segment koji bi možda ovako nabeli da i u tome zapravo može da se koristi online komunikacijna sredstva? Kérdezhetsz közben, Nóri, ha gondolod. Azt mondják, hogy mindenféle tanításra, de szakvörzt edukáció pisse Szonya. Igen, ahhoz, hogy az online lehetőséget ki tudjuk használni, meg kell nézni, hogy ezekre milyen lehetőségek és eszközök állnak rendelkezésre. Da, kako bi mogli da iskoristimo sve to, moramo pogledamo šta je ono što želimo, kakve su nam mogućnosti, na koji način to zapravo da iskoristimo. Nagyon sokan kevés informatikai tudással rendelkeznek. Jako mnogo ljudi zapravo ne razume se mnogo informatiku, odnosno sa tehnikom je na vi. Megnyugtatok mindenkit, hogy minden megtanulható. Kaže, ona će da umiri sve nas, znači sve se može naučiti, ništa nije teško. És ami a legnagyszerűbb, hogy lassan számítógéphez sem leszünk kötve, mert tabletten és okostelefonon is lehet képzéseket tartani. Da, ovo moram da pokažem. Moram da pokažem, znači još malo nismo, odnosno zapravo nismo više ni vezani za računare, nego i preko tableta, odnosno pametnih telefona možemo da se priključimo, možemo da se koristi. To sam već sa Danielom pokazivala sam par navrata da zapravo možete da nas pratite i preko tableta i pametnih telefona, a sada zapravo već možete i sa kamerom da se priključite, znači par dana čak nam i to funkcioniše, tako da i to radi. Šta je Vili napisao? Vili napisao zapravo da nam ne treba više ni računa, nego nam je dovoljan da imamo tablet ili pametan telefon, Sonja. To je napisao, to smo sad ovako sad i prezentovali i prikazali kako to izgleda. A legfontosa változás az ember életében, amikor interneten elkezd dolgozni, hogy ismerté válik. Da, kaže, ono što se dešava kada počnemo da radimo na internetu, da zapravo čovjek postane poznat. De ez kell ahhoz, hogy minél szélesebb körben megismerjék, tudják, hogy mivel foglalkozik, és tudjanak hozzáfordulni. Ali ovo je zapravo potrebno, da ljudi znaju sa čime se bavite, šta radite, da vas upoznaju i da znaju zapravo šta je ono što vi radite. És nagyon fontos, hogy az ember megtanulja az eszközöket használni, és jól használni. I veoma je bitno da naučimo, odnosno da čovjek nauči da koristi ta sredstva i da nauči dobro da ih koristi.
Az emberek nem szeretik a bonyolult dolgokat. Ljudi ne vole komplikované stvari. Ezért minél inkább egyszerűbb technikai dolgokat kell nekik ajánlani, olyat, amit ők is el tudnak végezni. Da, zato ljudima treba preporučivati, odnosno pokazati jednostavne tehničke stvari. Ovo je zaista jednostavno, ono što će oni isto moći da nauče i moći će da koriste u svom poslovanju. Nagyon jó érzés, amikor az embernek sikerélményei vannak, és ezt tovább tudja adni másoknak. Jako je dobar osjećaj kada čovjek uspe u nečemu i taj uspeh, odnosno tu možda zna da prenese i na druge ljude kako bi oni bili isto uspešni. Csapatunknak az egyik erőssége, hogy senkinek nem engedi el a kezét, és aki hozzánk csatlakozik, viszi tovább. Ono što je zapravo jačina naše ekipe, to mogu da potvrdim, jeste da držimo svakoga za ruku, nikoga ne puštamo i zapravo vodimo ga ka tom putu uspeha. Azok a trénerek és kócsok, akik hozzánk csatlakoznak, oni treneri kócsevi, koji se zapravo nama priključi, odnosno postavi deo naše ekipe, átlátják azt, hogy mennyi költséget lehet azon megspórolni, hogy online dolgoznak. Zapravo vide koliko novaca, odnosno sredstava znaju da uštede time što ne trebaju da putuju, nego zapravo koriste, odnosno rade preko interneta. Ha más városokban szervezünk tanfolyamot, ako u drugom gradu organizujemo predavanje, odnosno neku radionicu, akkor van utazási költségünk, onda imamo zapravo troškove za putovanje, szállás költségünk, troškove time što ćemo boraviti tamo, odnosno što ćemo noćiti tamo. Szervezőidi. Imamo troškove organizatora, znači organizator nam uzima određen procenat. Ezeket mind kivéthetjük a online otthonról dolgozunk. I ovo se zapravo možemo da uštedimo ako radimo od kuće i radimo preko interneta. Nagyon sok információra éhes ember az internet előtt. Jako puno ljudi sedi na internet, oni koji su gladni informacije, koji žele da dobiju informacije. Aki sivešen kapčuludik z ijen dilutani kavekoz. Oni koji zapravo se rado priključuju recimo ovakvim popodnevnim kafama. Mindig az első lépés a legfontosabb, hogy megtedd, ha valami változtatni akarsz. Uvijek je zapravo prvi korak najbitniji, ako želimo nešto da promenimo, da učinimo taj prvi korak. Döntsd el, hogy mit szeretnél. Odlučite šta je ono što želite. És csatlakozz ahhoz az emberhez, akinek bizalmat szavazol. I priključite se toj osobi u kojoj potpunosti verujete i u kojoj verujete da će vam moći pomoći i držati vas za ruke i voditi vas ka putu do uspeha. Kérdezzél, Nuri. Azt szeretném kérdezni, hogy kicsit arról beszél, hogy a nemzetköziség, hogy mi a célja az online nemzetközi tudáspontnak. Znači, sad ćemo malo pričati o tome, ono što sam je pitala, da pričamo o tome na koji način želimo zapravo ove informacije, ovo što mi radimo, da proširimo po cijelom svijetu, pošto znate da postoje mađarski jutarnje kafe, isto tako forume, odnosno popodnevno druženje postoje već na mađarskom jeziku, postoje i na srpskom jeziku. Sad sam je pitala da pričamo malo o tome na koji način to želimo da proširimo zapravo po cijelom svijetu i da se ove informacije zaista prošire, da svako dođe do onih informacija koje zapravo želi. A tudáspontnak az a célja, hogy az emberek lelki, testi és szellemi életében olyan katalizátor szerepet játszon be, hogy az információkat magához tudják venni az emberek. Znači, zapravo nas cilje jeste da ljudi dođu do informacija, da čuju o metodama, načinima, koji način mogu da unaprede svoje život i da to uradimo na taj način da oni to mogu zaista da prihvate i posle toga mogu da primene. Attól váltunk nemzetközivé, és az a missziónk, to je zapravo naša misija i na taj način postajemo internacionalni, odnosno nacionalni, širimo se, da vam kažem tako. Hogy minden olyan emberhez eljussanak az információk, legyen az bármilyen témában, életterületen. Da, zapravo kod svakoga dođu te informacije koje smo potrebne, bez obzira na kom, kakve informacije želi, šta je ono što njega interesuje. Znači da ta informacija koja njega interesuje baš dođe do njega. Znači to je zapravo naš cilj, naša misija. Aki tanulni seretne, feljudni seretne, batostatni seretne, barmija njeven iš besila vilajmon. Znači da dođe informacija do onih koji žele da uče, žele da napreduju, žele da učine nešto pozitivno u svom životu, bez obzira kom jezikom da pričaju, da i te informacije zapravo dođu do njih. A tudaš központ je kidolgozot rencer. Ovo je zapravo jedan izgrađen sistem koji mi radimo.
a lehetőség adott, hogy bármilyen nyelven tovább fejlődjön az országokban. Mogućnost postoji, znači da bez obzira kojim jezikom pričate, može da se širi, zapravo možemo da se širimo na svakom jeziku. És a legjobb lehetőség erre az online internet használata. A jedna prava prilika za to jeste online svet, znači da radimo na internetu. Sa ovim možemo zapravo da dođemo do svakog doma bez obzira gde se nalazi, na kom delu sveta. És megragadom az alkalmat, hogy hagyd mondjam el, hogy nagyon büszke vagyok Nórára és Danielára, hogy a Vajdaságban viszik a tudáspontot tovább a világban, és köszönöm szépen. Sadne si pohvala, no sta rekla da je ponosna na Danielu i mene što smo ovo pokrenuli ovdje u Srbiji, odnosno na, no, ja bih rekla na Balkanu, jer zaista prati iz Hrvatske, iz Bosne, iz Makedonije, Crne Gore, da sad ne nabrem, ali zaista ovdje ima puno država, tako da mi smo već počeli da se širimo i hvala vama na tome i to se zahvaljujem što smo mi pokrenuli. I Grčka. I Grčka, da, kaže Daniela, ima i Grčka, ali ja sam sad pričala o ovom regionu ovdje našem. Ali mislim da ne samo iz Grčke, nego imaš još i šire, tako da ovaj neću sve da nabrajam, Daniela. Azt kérdezi az egyik néző, hogy hogyan szelektáljuk a fontos információkat azok mellett, ami nem fontos. Mert valamikor ugye eljön az ember ide, és akkor minden fontosnak tűnik neki. Hogyan tudja szelektálni, hogy mi az, ami fontos, és mi az, ami nem? Szonya, sad sam prevela tvoje pitanje, pa ćemo čuti šta je ono što će nam tudi odgovoriti. Először is nagyon fontos, hogy sorrendet csinálj az életedben. Kaže, kao prvo veoma je bitno da napraviš, da postaviš šta je ono najbitnije u tvom životu, da napraviš jednu listu. A tu sok az információ számodra, akkor fogjál egy papírt és egy ceruzát, és írd le ezeket a gondolatokat. Kaže, ako jako puno informacija za tebe, onda najbitnije da uzmeš papir i olovku u ruke i da zapravo zapišeš te informacije, odnosno te misli koje te dolaze u tom trenutku. A sorrendet az alapján csináld, hogy mi az, ami számodra legfontosabb, amit el szeretnél intézni, amin túl szeretnél lenni. Da, i to poređa na taj način šta je ono što ti najbitnije, šta je ono što prvo želiš da uradiš. Znači, na taj način napravi tu listu, odnosno sastavi šta je ono što ti najbitnije. Ecer egy, maksimum ket problema probaj me goldani. Odjednom pokušaj da radiš na jednom ili dva problema maksimalno, znači ono što ti je najbitnije na početku. Lista prioriteta, hvala Sonja. Ha mindent ecerre akarsz megoldani, akkor szétforgácsolod, és még nagyobb lesz a káosz. Da, ako sve odjednom želimo da uradimo, onda će biti još veći kaos jer nećemo moći to sve da odradimo odjednom. Znači, fokus nam je na više strane i nećemo to moći da uradimo. A tudáspontnak pontosan egyik misziója, hogy olyan trénerekkel ismertessen meg téged, aki számodra esetleg szimpatikus, és azt az információt szolgálja, amire neked szükséged van. Da, znači misija naša jest da vas upoznamo sa takvim trenerima, takvim ljudima koji će preneti te informacije koje su vama potrebne, i da ćete moći da dođete do tih informacija, odnosno da čujete ono što vas zanima, ono što ćete moći da ugradite u svoj život, ono što ćete moći da koristite. Nagyon fontos, hogy az elméleti tudást, amit úgy érzel, hogy azonosulsz vele, be tud építeni a fizikai életedbe. Da, ono što je bitno, ono što čujete i mislite, odnosno osjećate da to možete da ugradite u svoj život, da to i učinite. Znači da koristite te alate, te savete, sve ono što nam oni kažu, da to zapravo i ugradimo i koristimo. Ono što mislimo da će nam biti korisno, ono sa čime znamo da se poistovetimo. Amíg čak a fejedben vannak az elképzelések és az elméletek, addig semmi nem fog változni az életedbe. Da, dok su samo u našoj glavi te informacije, odnosno sve te informacije koje dobijamo i ništa ne učinimo povodom toga, ništa nećemo ni postići zapravo, dok su nam samo u glavama. Ha valami tu udjezel, hoj teješen nem tuc megoldani abban a pilanatban, vaj eć hiten belül. Ako zapravo osjećaš da nešto ne znaš da rešiš tog dana ili recimo te nedelje, neki problem. Akkor egy picit tett fére, egy-két hétre, és utána megint vedd elő. Onda taj problem, odnosno tu stvar stavi sa strane, ostavi ga nedelju dve i posle kad to prođe taj neki vremenski period, onda ga ponovo vrati i onda pogledaj šta možeš da učiniš sa njim. Nézne, hogy mi az a problémád, amit a legkisebb energiabefektetésre és leghamarabb időn belül meg tudsz oldani, és old meg. Pogledaj šta je zapravo problem, odnosno situacija koja najranije možeš da rešiš,
odnosno za šta ti treba najmanje energije, najmanje ulaganja kako bi to rešila i onda uzmi to i to reši prvo. És ne félj segítséget kérni. I nemoj se plašiti da tražiš pomoć od nekoga. Azt mondják, hogy a legnagyobb problémák is egy éven belül meg kell, hogy oldódjanak, hogyha ügyesen csinálod. Kažu da čak i najveći problemi, odnosno ono što se nama čini najveći problem, mora da se reši u roku od jedne godine, odnosno od godinu dana, ako radimo tako kako bi trebali. Znači, za sve postoji rešenje. Ha ez nem történik meg végképp, akkor nézd meg, mi az, ami ettől visszatart. Ako se ovo zaista ne desi, odnosno ne uspete da rešite problem, onda pogledajte šta je ono što vam zapravo ne daje, odnosno nešto vas nazaduje. Ne daj vam da rešite taj problem. Pogledajte šta je u pozadini tog problema zapravo. Mondok erre egy példát. Sad će da vam kaže jedan primer. Nagyon sokáig én nem tudtam emberek előtt beszélni. Kaže, jako dugo ona nije znala da priča ovako pred ljudima. Meg kellett először néznem, hogy ez miért történik így, és visszamentem gyerekkoromba. Morala je zapravo da pogleda zašto se ova dešava sa njom, zašto ne može da priča pred ljudima i čak se vratila u detinjstvo, znači vratila se da vidi gde je srž tog problema i to je bilo u detinjstvu. Felismertem, hogy diákkoromba mindig kelitottak a színpadra és királylányt kellett játszanom. Kaže, kad je bila devojčica, uvek je morala da glumi da je kraljica, odnosno ona je morala da stane na bini i uvek je glumila kraljicu zapravo. A változás az, hogy most már nem kell királylányt játszanom, de megtanultam beszélni. Kaže, odnosno se promenilo da sada ne mora da glumi kraljicu, ali je naučila da priča pred ljudima. Néha bele kell menni a félelmedbe ahhoz, hogy változás jön az életedbe. Nekada morate da uđete, odnosno da vidite čega se plašite i da pogledate strah u oči kako bi došlo do promjene u vašim životima. Az online munkához is elengedhetetlen, hogy jól tudják kommunikálni. Zapravo i u online svijetu, odnosno svijetu interneta, je neophodno da znate dobro da komunicirate sa ljudima i ispred ljudi, recimo i na ovaj način. Ehhez pedig semmi más nem kell, mint az önfelvállalás, hogy beszélj úgy, ahogy éppen vagy. A kaže, za ovo je potrebno da prihvatite sami sebe i da prihvatite da ste vi, da zapravo izgledate ovako, pričate na ovaj način i ne stidite se toga, nego sedete pred kamerama i samo pričate. Prihvatate sami sebe zapravo. Nagyon sokáig abba a hibába estem, hogy rengeteg szót ismételtem, és nem tudtam folyamatosan beszélni. Kaže, jako dugo je imala taj problem da je jednu reč dosta puta ponavljala i nije znala zapravo da sastavi jednu normalnu rečenicu zapravo pred kamerama, nego je uvek jedno te isto vrtela i vrtela. De elővettem a céljaimat és a vágyaimat, és semmi más nem csináltam, mint gyakoroltam. Ali je zapravo izvadila svoju listu ciljeva i onoga što zapravo želi i sela je i vežbala je. Ovo što sada radi. Az online munka pedig ebbe rengeteget segített. A zapravo rad preko interneta joj je jako, jako puno pomogao u ovome. Kérdezzetek, Nóri. Kérdezünk. Marija, megnézem, mi van felírva, jó? Suštinski rad na sebi jeste, kao i coaching. Azt mondja, ez olyan, mint hogy hát igen, dolgozunk saját magunkon, ez a lényeg. Igen. Hagylak egy picit pihenni, Tündi, jó? Megkérdezem Danielát, hogy mit gondol erről az egész dologról, oké? Kezdve, szácsi pusztíti malo Tündiku, da se odmori, da popije gutljaj vode, i da pitam Danielu, Daniela, kako si ti doživjela ovaj rad na internetu? Kako ti je bilo tebi prvi put kada si sela pred kamerama? Kakav si ti imala nekih poteškoća kao recimo ona? Kako si ih savladala? Samo time što sam se pojavljivala, znači ništa drugo, samo sesti ovdje i raditi, no naravno, mislim raditi. Sesti i pričati, koristiti to, ali sad šta je tu još, ono da, znači tako kako je ona rekla, treba tu uložiti neki rad, neko učenje. Šta je ona radila? Ona je to postavila sebi u jednu listu ciljeva da neće ponavljati više te reči. Sad ja onako samo, kad je ona to onako spomenula, ja onako se slušam sebe, u stvari ovog momenta sam slušala tebe. Ti ponavljaš vrlo često reč zapravo, a ja isto tako neku reč koju ne znam koju, ali ću to da poslušam. Sigurna sam da postoji neka reč koju ja ponavljam, na primjer ovo E, i to su
te stvari na koje trebam, na kojima treba raditi. Znači, samo ono uzmeš, dobro, imam i ja tu šoljicu nora. Hajde, živeli. znači, samo vežbati. Vežba. Vežba, vežba, vežba i učenje. Puno stvari vezano sad za ovo, da se sad malo uozbiljim, vezano za ovo što se ja znam, što ja znam da govorim i što znam da pričam i što znam nešto da kažem na određene teme koje su mi tu stavljene ispred mene ili koje me ti pitaš ili sve to. To je sve došlo nekim učenjem, to je sve došlo zato što sam pre toga uložila neko znanje, neko vreme. Tako da kad se stekne neko znanje, onda se dobije neko samopouzdanje i onda se dobije ona sigurnost, onda lagano nestaje onaj strah, a suprotno od straha, to smo već naučili, je ljubav. I onda ljubav zauzme to mjesto, dođe ljubav prema sebi, dođe ljubav prema onome što radim, jer se međuvremeno zavoli to što se uči. I tako. I mislim da trebamo još puno toga da učimo, sigurna sam, ali sam isto tako sigurna i znam i ponosna sam, i sad ću to onako javno da kažem na tebe i mene, koji je to napredak od onog momenta kada smo kada smo prvi put ovako sele i počele pričati i sada. Eto. Hvala kako ti, Danilo. Kako se ti osjećaš po tom pitanju? Ja se osjećam sjajno. Jeste, imala sam ja strah na početku pričanja kamera, ali se to prosto čovjek navikne. Tu sedimo, znači sad ja gledam samo tebe, Daniela, i gledam Tindiku, gledam Viliku što je sa nama, uopšte ne obraćam pažnju koje tu sve još, i to onda bude jedna prijatna atmosfera i posle zaboravi čovjek da zapravo sedi pred kamerama i savlada taj strah. Nije to bio strah, ali onako mala trema bila uvek, ali mislim da smo to savladali i da više nemamo nikakvih problema sa tim. Ono što ja zapravo želim da pitam Tindiku, a to je zašto se ljudi plaše tog rada na internetu, pa me zanima šta će on odgovoriti. Tindi, om ett mycket särskilt turat kérdezni egy eszembe jutott, hogy miért félnek az emberek az online világtól? Miért félnek attól, hogy belekezdenek valami, ami online történik? Mi a te tapasztalatod, vagy mit gondolsz erről? Attól függ, hogy milyen munkát végeznek. Ugye írásban nagyon sok ember szeret megnyilvánulni, ott nem kell felvállalni a hangodat, a kiejtésedet, a személyiségedet, az arcodat, ami ugye nagyon sok minden tükröződik, ha belenézze valakinek a szemébe, ugye? Van, aki szeret anonim maradni, van, aki pedig ugye nem... Fordítom, jó? Zaustavila sam je da prevedem, već bi biti jako puno. Kaže, to zavisi od toga kakvim poslom se bavimo. Znači, mnogo je jednostavnije sesti i napisati ono zapravo šta mislimo, jer na taj način ne treba da sednemo pred kamerom, znači neće ljudi vidjeti naš osmeh, naše lice, naše oči, a zapravo sa time što nas vide mnogo toga mogu da proceni, mnogo toga da vide šta je ono što u našim očima. Znači to sve ne treba da radimo, ne čuju naš glas, jednostavno samo pročitaju šta je ono što smo mi napisali. Az interneten való munka nem egy őrült szereplési vágy. To što radimo na internetu i rad na internetu nije zbog toga jer jako volimo da se pojavljujemo i zaista želimo da budemo neke medijske ličnosti i da nas svako upozna. Mindenkinek vannak célja i vágyai, amihez kap eszközöket, és eldöntheti, hogy azt használja vagy sem. Svako ima zapravo svoje ciljeve, želje, što želi da ostvari, dobije te alate i svako će odlučiti na koji način će ih iskoristiti, na koji način će to ugraditi u svoj posao kako bi zapravo ostvarili te svoje želje i ciljeve. Z online komunikacijnog najfontušab rise o hang i o besed i o semiješ megjeleniš. Znači, online komunikacije je veoma bitno, znači glas, pojavljivanje, da zapravo ljudi kojima se obraćamo vide nas i da vide ko je ta osoba koja im se obraća. To je veoma bitno u ovom svijetu. Az emberek nem csak a terméketed és a szolgáltatásodhoz fognak csatlakozni, hanem közvetlenül hozzád. Da, ovo je veoma bitno. Znači, ljudi se neće priključivati, odnosno neće želiti samo ono što ti radiš, nego će doći kod tebe i zbog tebe lično, zato što si ti takav, zato što si ti nasmejan, srećan, pozitivno zračiš. Znači, to će osjetiti ljudi na tebe i zbog toga će ti se priključivati, a ne samo zbog toga šta imaš i šta je ono što nudiš. Nagyon jó érzés, amikor az ember a szolgáltatását már nem munkának tekinti, hanem szenvedélynek.
veoma dobro kada neko svoj posao, odnosno ono što radi, više mu nije posao, nego zapravo to je ono što voli da radi, što je uživo u tome. Zapravo to mu je na neki način i hobi, ako mogu to tako da nazovem. Ezért nagyon fontos, hogy onnan, hogy kommunikálsz az emberekkel, és először nézd meg a kommunikációdat, hogyan tudsz önmagaddal beszélgetni, illetve másokkal. Zato je veoma bitno na koji način komunicirate, a za to pogledajte prvo na koji način komunicirate sami sa sobom i onda pogledajte na koji način komunicirate sa drugima. Nem csak az a fontos, hogy az online-ban az eszközöket te hogyan tudod használni, hanem akinek ajánlod, ő mire tudja beépíteni a saját életébe. Znači, nije samo bitno na koji način ćeš ti iskoristiti ove alate, znači na šta je ono što ćeš ti koristiti i za šta će osoba koja ti se obrati, odnosno za šta ona može da iskoristi. Znači, uvijek moramo da pogledamo šta je ono što će njemu pomoći, šta je ono što je njemu korisno i na koji način ona može da ugradi ovaj sistem i ove alate. Ezért nagyon fontos, hogy úgy komunikálj, hogy a másik embert képes legyen meghallgatni. Zato je veoma bitno da komuniciramo na taj način da znamo da saslušamo drugu osobu. Znači ne samo da mi pričamo, nego da znamo i da saslušamo tu drugu stranu. Ezért, ha ez kölcsönössé válik, akkor egy nagyon jó üzletet fogsz kötni. I ako zapravo i druga strana zna nas da sasluša i da vidi zapravo naše ideje i da čuje šta je ono što mi imamo, šta je ono što mi nudimo, onda ćemo imati uspešnu saradnju sa tom osobom. Az online munkában nagyon fontos az, hogy leküzd a félelmeidet. Online svijetu je veoma bitno da zapravo svoje strahove, da, da zapravo nemamo strahove, da znamo da savladamo strahove. Hvala Daniela. És nagyon fontos, hogy kimerj állni emberek elé, és ne félj attól, ha nemet kapsz. I veoma je bitno da znamo da stanemo ispred ljudi i da se ne plašimo toga ako nam kažu ne, da nisu zainteresovani za ono što mi radimo i ono što imamo. Ez olyan fontos az életben, mint az, hogy nem az a fontos, hogy most kik nincsenek itt jelen, hanem azok fontosak, akik jelen vannak. Znači, ovo je isto tako kao sada. Znači, nije bitno, nisu nam bitni oni koji u ovom trenutku nisu ovdje, nisu sa nama, nego su nam bitni oni koji su ovdje i koji zapravo slušaju nas. Vi ste nam bitni. Nézd csak meg, hogy mire fókuszálsz. Pogledajte zapravo na šta je ono na šta se fokuszírate. Arra fókuszálsz, ami visszahúz mindennapjaidban, vagy arra fókuszálsz, ami a célod? Da li se fokuszírate na ono što vas zapravo odvlači, odnosno šta vas udaljava od svojih ciljeva, ili se fokuszírate na ono šta je ono što vam pomaže da korak po korak dođete do svojih ciljeva? Ha jön egy kihívás az életedben, ako imate zapravo jedan izazov u svom životu, akor hova figyelsz? Onda na šta ćete obratiti pažnju? Kifogásokat keresel? Da li ćete tražiti izgovore? Vagy megoldás központúvá válsz? Ili ćete tražiti rešenje, na koji način to znate da rešite? Abban a pillanatban, milyen to megoldása fókuszálsz? U tom trenutku, kada počnete da se fokusirate na rešenja, be fogod vonzani azokat az embereket és lehetőségeket. Privucit ćeš takve osobe i takve situacije. Ami a megoldáshoz hozzásegít. Koji će ti pomoći zapravo da rešiš taj problem. Egyszerűsíts le. Daniela, čekaj, pomagaj. Pojednostavi. Pojednostavite. Hvala puno. Malo izgleda koncentracije mi je već opala, ali dobro. Hvala ti puno, Daniela. Tündi, én nagyon szépen megköszönöm neked, hogy itt voltál nálunk ma délután, hogy ránk szántad az idődet. Nagyon sok hasznos információt hallottunk tőled, és nagyon köszönöm ezt neked. Ja joj se zahvaljujem što je ovo popodne provela ovdje sa nama i prenala nam ove korisne informacije. Ja se nadam, odnosno verujem da je svako od vas čuo ono što je trebalo danas da čuje i da ste dobili informaciju koju ste želeli. I zahvaljujem vam se što ste bili ovdje sa nama. Tündi, esetleg még valamit szeretnél-e nekünk mondani, de még én. Igen, nagyon szépen köszönöm a meghívást, hogy itt lehettem. Újra nagyon jól éreztem magam, és köszönöm szépen a cseten a beírásokat. Kaže, ona se zahvaljuje što je opet mogla da bude sa nama i zahvaljuje se svima koji su pitali na chat polje, zahvaljuje se na interakciji. Zaista ja se zahvaljujem svima što ste bili sa nama.
Drago mi je što smo ovako realizovali ovu kafu, meni je bila jako korisna, ja sam zaista uživala. Ono što još treba da najavim jeste da se družimo sutra, odnosno sutra nastavljamo naše druženja, prvo 10:10, dolazi nam jedna sjajna gošća, a isto tako imamo sutra i popodnevnu kafu, imamo još jednu emisiju, ali pratite nas sutra i vidjet ćete zapravo kome se radi i šta je ono što se sprema za sutra. Prijatno večer, želimo svima, uživajte, a mi se vidimo sutra u 10:10. Sve najljepše! Yes.